O hej, ćao drugari, kako ste? Evo nas ponovo, posle nekoliko dana bez klipova, evo me, vratio sam se da vam izbacujem klipove da imate šta da gledate. Ovde sam, trenutno, igram GTA 5 i odlučio sam, pošto nisam stvarno dugo igrao one misije sa avionima, one hangar misije, odlučio sam da odigramo par misija da vidimo da li ima neka nova koju nismo još igrali. Pa rekao, ajde malo da se i vi zabavite, tako da igrat ćemo malo te misije i malo ćemo da se zazamo, malo ćemo se opustimo i uskoro, obećavam, znači veoma uskoro radimo heist u GTA 5. Holy shit, to će da bude dobro. A sad, ljudi moji, evo nas u GTA 5, ono, standard emi... O, kako smart? E, može nekako da se ova ugasi da ne priča uopšte? Samo nekako da se ugasi. Smara, brate, svaki put kad krenem da snimam video, ona mora nešto da prekida, da priča, ona mora nešto da kaže. Pa je vemu mater. Inače, izaći ću, znači, exit u ground i moram da naručim auto koji sam odavno teo da vozim, a nisam stigao da ga vozim, a htio sam da ga vozim baš dugo. A to je onaj leteći, tako da bit će dobro sad. Ja ne mogu onog ovno da nađem. Super, super što ste došli po mene, jebem vam mater usta. Znači, kurac za mu hvatiti. I jao, i ovde su. Double action revolver, double action revolver, huhuhuhu. Al sam im jebo kevu, brate, gaj ti ovo, ovde stefke. Jebena policija sad naša još da me juri, jebe mi mamu me. Jao, imaju heli, ma nema šanse da pobegnemo, sad me vide sa svih strana. Još s ovim upaljenim svetlima, kako se gasio, okej, gasio sam. Sad me ne vide, a će prvamo da pobegnemo, brate, znači, pravo, znači, gasalo, op, ovde, ovde, tu, nema šance, neće da mi nađu, nema šance, sad čekamo samo malo da prođe i pobegao sam im lagano. Skupili su se svi ovde. Ajde, kad će da ne stane ovo jebote život? Svuda su. Evo ga bre ovde. I deluxe, destroyed, pa dao si mi jedini unište. Ajmo idemo, okej, znači vratili su mi auto, on je ovamo na depot, što bi ga oni nazvali, tako da idem sad tamo, da ga pokupim. Ajde bre, napolje bre, mamuti bre, jebam bre. U vratima sam gubio. Op, izvini slučajno. Idemo do depota da ga uzmemo onako pravilno, kako treba, nećemo da krademo, nećemo ništa, znači, idemo. I jedno ga naš deluxo, luxo, mukso, ja vidi ga. To je to, brate, gade ovo, gade ti ovo, gade ti ovu mašinu, bre. Mašinerija, vidi ti ovo, bože, muđa tablice, bam, zatvaramo. Okej, pretisni X, fine, back using, okej. Znači, pretisnemo X i on idu hover. Bam! Idemo gore, lagano, brate, gade ti ovo. E, ja moram da idem skroz ovde do hangara, tako dajmo da požurimo da idemo do hangara. Mislim, ono, ovaj auto je brz, ali nije toliko brz sada ga, ono, znači jebi ga, brate, uključiš ga i on, brate, cepa, ono, boli te dupe. Ali nije helikopter, razumete? Ali auto. Možete da ga vozite isto, znači, ono, vi isključite sad X i on pada, vidite. A pritisnete ponovo i on se ponovo podigne. Kakav parking. Možda bi trebali da radimo neke stuntove sa njim, brate. Nešto u fazonu kao idemo gore. Isključimo ga. Ne znam ni ja. I onda odavde. Ne, ne! Okej. Sjabao sam se. Nijem čilju što radite vi, bre, kako ste? Ste dobro? Ja se nadam da jeste, mislim ono. Evo sad bio malo uživo tamo u velike grade, grada Beograda. Gledao sam Game of Thrones, uf, brate, Game of Thrones, 7. sezona, završio sam, sad čekam 8. ko Bilmez, još godinu i pol dana, 2019. će tegli izadnje, znači, brate, mili, ta serija, jebote. Kako ovaj auto slabo ide, sunce ti jebem u piču. A točkovi mu čudno stoje, brate, nekako je, ono, ne znam kako, na koji način, na koji foru ovo su radili ovako da leti. Ovamo, ajmo da se parkiramo ovde ispred. Tako, stavi ga tu, vidi kakav je, vidi bre, idemo bre u budućnost, mislim u prošlost, u budućnost. Brate, nisam bio ovde, ne pamtim. A jes mi dobar hangar, brate. Jeste dobar, iskreno. Ajmo da idemo gore, ja mislim da je gore baš onaj kompjuter. Mada, ja mislim da ja moram da budem u invite only session, to jest u public session, pa da. Putovo sam dovde ku Bilmes, zašto? Da bi jao go. Ajde sad lijepo izlazi Stefane i idemo u find new session, idemo u public, ajde. U kurac! Cepi ga sad, freetradeshipping.co.
ajmo, hoću da kupujem neke stvari. E, čekaj, koliko imamo mi ovih? Sell, imamo po 30, imamo 130.000 ukupno u kargu, brate. Znači, da znam da izbjegavam narkotike zato što tu nek mi jedu govno. Ovako, imamo chemicals, možemo to da uzmemo. Zašto da ne, brate? Chemicals je odlično. Okej, idemo sad. Well, the positive here is the cargo is in a crate ready for shipping. The negatives are we don't know which crate, and the crates are surrounded by angry gangsters who won't want to be robbed. Okay. Take a chopper, head to the rooftop in the city, then take out the gangsters and find the cargo. Okay, nikakav problem, brate, mogu to da uradim, nije mi problem uopšte. You're through to your garage, you need me to bring you a ride? I'll get there as soon as I can. Okej, naručio sam sad ovaj Deluxo, brat. Nekako Deluxo mi se više vozi od ovog jebenog helikoptera, vidi kakav je, ne volio, ne mogu da tako vozim. Okej, od kad spam ovako moj auto? Znači, ja ne mogu da verujem, brat. Jebeni auto mi se zaglavio tako, kako su ga spawnali? Ovaj sa tankom ovamo iza nas, na njega neću ni da gledam, nije normalan, tako da bolje da begam ja ovamo. E sad, ja mogu da pucam sve? U, mogu. Jebeno, onaj seri! Imam jebene rakete ovde! Oh shit, pa jebaću mi mamu tamo. Ohoho, pa oni ne znam i gde se nalazi. Mislim da neću smeti zato što ne znam se u koji je crate kao to oružje ili šta već treba da uzmemo. Chemicals, pa morat ćemo da pazimo koje je uništavamo. Ne znam za vas, ali ja čujem nešto gng gng gng, nešto zzzz. Nešto, ne pojma ni ja, brad. Samo blejiš, brad, ovako u mesto. Ne moraš uopšte ni da ideš pravo ili bilo šta. Možeš čak da ideš nazad. Može ideš u Rikard, zvata, vata, vata. To je... To je ovaj hotel ovde, a? Ja nisam znao da je ovo hotel, jebote. Okej. Oh shit, ok, moram da uništim sve. A gde se to nalazi? To se nalazi ovde, šta? Da. Ok, našao sam kargo. Ok. Personal vehicle mi je otišao kurac, zato morat ćemo sad puškom da idemo. Nemam municiju nigde. Uzet ćemo ovo obično, pa koga je. Ajmo u first person. What the fuck? Odakle me ovaj ubio? Ok, čekaj, ajmo da uzmemo neku, nešto sa više metaka. Ima nešto sa više, ovo mi ide. A ono ga tamo jedan. Vidje ovog je, bote. Gde si, pička? Ubijem ti majku. Gle? Još me pogađa, mamo mi je. Kao da... Ko me ubija ovako opasno, brate? What the fuck? Ili ja stvarno ne znam da igram ovo. Imamo vidim ko sad. I gasi ovo prvo licu, kurac. Kad ne vidim nikog. Gde su ovi sad? Gde ih imaš? O ne! O ne, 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 ne! Ode mi health sve jebote. NE! Joj, nisam ga vidio, jebem ga, usta, ne! Govno malo. Kako ja dođem do njega? O, mogu ovako, da ja. Ili možda ne mogu. Ne, on je na drugu stranu, jebi se bre. Ma jebi se bre. Ajmo ovako onda. Popremo se ovde. Ko je ovo policija, koga jure brevi? Jel' ono ko mene jure? Mada, ne bi trebalo. Evo ga, evo ga. Mš bre. Uzao sam ga. Ne, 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 ne! Jooo! Ode mi, brate, kargu, kurac! Shit, brate, gde je ovde najniže? Što mogu da preživim? Ovde možda. To preživio sam.
Ovo je na drugu stranu, ajmo brzo da uzmem. Znam da će da me jebeš, mamu ti ja. Išu kurac. Mrši ti u kurac. Aj, brzo, brzo, brzo uzim. Tu mofa da mu ubije. Daj auto. Stani bre, gospođo, jebem ti mater. Stani u pičku te jebem. Aj napoj. Napoj, mrš. I headshot. Oj jebote, život u pičku jedva. Sad valjda neće da me napadne ponovo neki helikopter. Ovo će se javo su ga. Jebem vam mater usta. Mrš bre. Vozim ja bre ko niko. Gle. Mrša, izleću bre mamu i njeve. I jao, ne. Ode u vodu. Ovaj, u dolinu. Aj, bolje tu nego vam. Ma di bolje, jao ga ovo. Ajde, okreni se jebote moj otac. Ajde, kreni, daj gas u pičku materin. Ide ovaj, ladno. Ladno minivan brže od mene. Čuvaj se mali. Koliko imam još, još 5 minuta imam. Još 5 minuta. Ko malo helta imam u pičku materin. Vežu kurac. Dobre, živi sam. Pazi ovaj šta leti ovam gore. Sina, to da me pukne. Ovo bio bre igrač sa servera, jebote, to da me jebe. Ajde, ja se izvinjavam. Opa, stižemo. Ma mrš pre, koliko je 4 minuta, dobro stižemo. Brat. Okej, idemo. To je to bre, kraljevski brodrađena misija bre. Kraljevski drađena misija, hvala lepo, hvala svima na podrški. Uspeli smo, brate, jedva. Jedva smo uspeli zato što su nas svi jurili sa svih mogućih strana. Govna prokata, jebem im sve po spisku, ali smo na kraju uspeli. Op, šta kaže Ron? Cargo delivered, a look at us, running like clockwork, a well-oiled machine. I've been oiled before, but I've never been a machine. Jede govna kao i uvek. Tako da, ja ću ovdje da završim video, iako je klip sada trenutno kada sam snimio 35 minuta, neće sigurno bude baš toliko dug, ali, eto, teo sam snimim jedan ovako klip GTA, malo se opustim, hvala svima što ste gledali ovaj video, ako ste uživali, ako želite još klipova, ako želite Doomsday Heist da radimo, lajkujte ovaj video, jebote Simeon. Vidimo se u nekom od sljedećih videa, ovo bio Muđa i danas smo igrali GTA 5 i radili smo misije, tako da, rapapapapa, veliki pozdrav sve vas i peace!